Idemo redom. Ekipa Beogradske hronike ušla je u pogone nekada poznate firme Prokupac AD u kojoj je obustavljena proizvodnja, a radnici već 6 meseci ne primaju plate. Dugovi preduzeća su ogromni, a glavni razlog je nedomaćinsko poslovanje i to što su firmu sistematski urušavali akcionari, među kojima je, kako se sumnja, bio i uhapšeni Darko Šarić. Da su kola krenula nizbrdo, tako reći u ambis, i da se neće zaustaviti ako se nešto hitno ne preduzme, uverila se i ekipa RTS-a u pustim pogonima nekada moćne beogradske firme Prokupac AD. O brendovima čuvene rakije Stomaklija i Manastirka ostalo je samo sećanje. Umesto gajbi, punih alkoholnog i bezalkoholnog pića, u magacinima su samo palete, a u nekada punim podrumima prohromski kazani su prazni. To je sve bilo puno. Imali smo pune magacine. To su bile milionske, astronomske cifre su bile, koliko je to bilo puno. Naš vozni park je brojao između 70 i 80 teških kamiona. Danas imamo samo 4 kamiona, od toga 2 rade, a 2 nisu registrovane i neispravna. Proizvodnja je prekinuta pre 6 meseci i od tada oko 300 radnika ne prima platu. Kako ističu zaposleni, urušavanje firme počelo je 2007. kada je većinski vlasnik postao Slobodan Simić, čiji je telefon danas bio nedostupan za Beogradsku hroniku. Sumnja se da je među akcionarima ove firme bio i uhapšeni narkobos Darko Šarić. Za tih 6 godina menja se 8 rukovodstva menadžmenta. Svi oni jedni dolaze, uzimaju kredite, drugi ih reprogramiraju, treći uklanjaju papire, dokumentaciju. Znači, svi su dovođeni sa određenim ciljem, što najviše ukazuje, najverovatnije, da je bila namera da se naša firma uništi. Firma je sistematski uništavana 7 godina. Radnici dovedeni na rub egzistencije. Mi molimo i zahtevamo od države da već neko počne da radi svoj posao. Da država preuzme kompaniju, a da se svi odgovorni prevedu pravdi. Samo za kredit Agrobanci Prokupac duguje oko 10 miliona evra, a poverioci su i Fond za razvoj i Poreska uprava. U Agenciji za privredne registre Prokupac je registrovan kao aktivno privredno društvo, osnovano 2008. i nastalo spajanjem više preduzeća. S obzirom da je reč o akcionarskom društvu, u APR-u se samo beleži podatak da je reč o akcionarskom kapitalu, ali akcije i pojedinačni akcionari, ti podaci beleže se u Centralnom registru za hartije od vrednosti. Podaci iz Centralnog registra o poslovanju firme na berzi dovoljno govori o propadanju nekada moćnog proizvođača. Trgovanje sa akcijama AD Prokupac Beograd obavljeno je poslednje septembra meseca 2010. godine i tada je zabeležena cena od 3000 dinara. Bilansi pokazuju da je tokom 2010. godine Prokupac ostvario profit oko 1 miliona dinara. Što se tiče 2011. profit je bio oko 10 miliona dinara, a 2012. godine napravljen je značajan gubitak od oko milijarde dinara. Na vratima nekada domaćinske firme sada je stavljen katanac, a osim radnika obezbeđenja u fabričkom krugu trenutno nema zaposlenih. U upravnoj zgradi se nalazi izvršni direktor koji nam je poručio da nema ovlašćenje da govori pred kamerom. Zbog sistemskog urušavanja ove firme radnici su podneli krivične prijeve osnovnom i višem javnom tužilaštvu, kao i tužilaštvu za organizovani kriminal. I dalje pratite vesti B92. Radnici Prokupca, čiji su brendovi bili nekad poznate rakije Stomaklija i Manastirka, traže da država preuzme njihovu firmu i omogući nastavak proizvodnje koja je prekinuta pre 6 meseci, od kada oko 300 radnika ne prima plate. Tvrde da ovo preduzeće propada od 2007. godine, kada je većinski vlasnik postao Slobodan Simić, kao i da je među akcionarima koji su se okoristili od ove firme i uhapšeni narkobos Darko Šarić. Radnici navode da je Šarić preko svog advokata kupio oko 8% akcija za 400 dinara po akciji, da bi ubrzo prodao po 10 puta većoj ceni od oko 25 evra. Za isplatu Šarića i pojedinih akcionara uzet je kredit kod Agrobanke. Mi hoćemo da država nas preuzme i da ova firma krene da radi, da proizvodi. Jer mi smo firma koja ima svoje zlatne brendove, koja može sutra da krene da radi, ali nećemo više da budemo u kandžama lopova. Hoćemo jednom da se oslobodimo i da krenemo da radimo, da proizvodimo. Nikog ne interesuje.
Mi kažemo policiji ne interesuje, kažemo vladi, svi su onako, pa dobro, pa dešava se. Šta se dešava? 20 miliona eura. Pa recite mi državu na ovom svetu koju ne interesuje 20 miliona eura. Gde to postoji? 20 miliona eura je pljačka ovde. Đurić je zbog veterinarskog zavoda uhapšen za 2 miliona eura i na sva zvona su pričali kako su priveli. Ova firma je oštećena za 10 puta veću sumu.